prvi put, poštovani gledalci, prisustvujete novom uređaju, to jest novoj kameri za snimanje, koja snima u 360 stepeni. Znači, dovoljno je da vi prstom na telefonu okrećete i birate koju stranu ćete da gledate. Znači, prstom samo okrećete ili mišom na računaru okrećete jednostavno vi kameru i gledate sve šta se nalazi oko nas. Tako da će biti i ovi vrste snimaka od sada pa nadalje i u buduće. Znači, možete mene gledati, možete gledati ovog momčića vamo u crvenoj majici ili ovog momčića u plavoj trenirci, ovog ozbiljnog. Sve možete da gledate sada. Tako da ćemo i na ovaj način snimati prirodne ljepote. Sve se vidi što ljudi budu štimali tu i gledaju. Znači, sve moguće sad možete gledati. Ovo je samo, znači, proba, prvi naš snimak da vidimo kako će to sve da izgleda.